Predlažem da počnemo sa radom. Otvaram 35. sednicu Skupštine opštine Smederevska Palanka. Pa evo, prvo da kažem da je Skupština protekla u jedno fer i korektnim odnosima. Potrajala je nešto duže. Prvenstveno, mislim da je neka dešavanja unutar odborničke grupe Srpske napredne stranke su otvorile neke nove teme i nove rasprave. Što se tiče same tačaka dnevnog reda, tu je bilo određenih kritika, pošto su i tačke takve u pitanju. U pitanju je završni račun budžeta za 2014. godinu i rebalans budžeta za 2015. godinu. Ono što je karakteristično da smo imali određene kritike od strane opozicionih odbornika, u svakom slučaju neke su na mestu, a neke u suštini i nisu, jer prvenstveno kad se radi o nekim kritikama koje se odnose na neke nove programe koje treba sprovesti na teritoriji ove opštine, mislim da uopšte nisu opravdane. Jer u suštini kad je u pitanju rebalans, u stvari završni račun za 2014. godinu, to je nešto što je već urađeno, odrađeno, samo brojčano prikazano u ovoj godini. A kad je u pitanju rebalans budžeta, on je prvenstveno napravljen u pravcu nekih ispalih situacija da možemo doći do nekih novih sredstava koja ćemo uložiti na teritoriji naše opštine. Ono što je obeležilo takođe jedan deo sednice, to su iznete određene pohvale na račun programa razvoja poljoprivrede u ovoj godini i raspodela tih sredstava. Tako mislim da evo završili smo još jednu sednicu Skupštine opštine u jednoj dosta korektnoj atmosferi. Kažem, te varnice koje su malo osevale su otprilike ta dešavanja unutar odborničke grupe Srpske napredne stranke, gde je više bilo tih polemika nekadašnjih pripadnika te grupe i sadašnjih, tako da mislim da nema nikakvih razloga za neku zabrinutost. Budžet će da funkcioniše, sistem će da funkcioniše. Mi smo potpuno, da ne kažem, zadovoljni načinom na koji se sve dešava, ali u principu, s obzirom da imamo u vidu i poteškoće i vreme u kome živimo, najbitnije je da održavamo vitalne funkcije na teritoriji opštine, a plus ovo što je pohvalno, što idemo u neke ozbiljne investicije u narednom periodu.